Ćao! Danas radimo latte make-up, novi trend na TikToku, koji je mene iskreno oduševio. Mislim da je totalno moj fazon, tako da ću sada da vam pokažem kako bi to trebalo da izgleda. Poenta luka je da koža bude onako što prozračnija, sa nekim puderom koji je onako fin, nežan, sjajniji, znači da je deluje što prirodnije. Može se koristiti čak i neke BB kremice, CC kremice ili tako nešto. Ja ću koristiti ovu toniranu kremu od Originsa. Što se tiče kontura, treba da budu što onako finije ublendane, znači da nema nikakvih oštrih linijica, da to sve deluje onako fino, nežno, bez nekih, znači, prevelikih, ali sam iskonturisala, no svaka mi čast, bez nekih prevelikih, znači, kontrasta. Tako da ću koristiti ovaj korektor od Pastela koji koristim ja kao za konturisanje i malo, da bi dodala sjaja, malo ću dodati i ovog ovako bronzerčića pastelovog koji je sada bukvalno oboja moje kože, ali nema veze, malo čisto da to sve još lepše izblenda i još lepše stopi. Odbrve također ne treba da budu nešto preterano naglašene, pretamne ili tako nešto. Oči mogu da budu malo i naglašene, tako da možete bukvalno da radite što želite, sve dok koristite te neke fine, zemljane, nežne, blage tonove. Malo eventualno možete da ubacite koliko je za neku posebnu priliku neke crne ili tako nešto, ali u principu tek malo nešto izblendano, znači da nema nekih oštrih linija i da su sve te neke karamelaste, beškaste, kao nežniji, topliji tonovi zemljani, koje možete, da, i poenta je da to sve deluje što je više moguće monohromatsko. Za oči ću dakle koristiti koju bolju paletu nego ovu Nude od Beauty Bay. Nijansu Bare Necessity ću staviti preko cijelog kapka, to je ta neka fina karamelasta nijansa. Zatim uzimam nijansu Cinnamon i sa njom ću blago da iskonturišem oko. Nijansu Maple Syrup uzimam čisto malo da taj moment ovdje dodamo, produbimo. Uzimam sa nekom ovako četkicom nijansu koja se zove Hot Cocoa i sa njom bukvalno pravim kao neki izblendani eyeliner. Uzet ću vrlo malo Salted Caramel se zove nijansa i bukvalno ću samo onako tek nabaciti tu, čisto nekog šimera, neka dešavanja da imamo. Neku ću naranđastu nijansicu uzeti opet iz ove paletice. Čisto malo kao da tu dodamo nekog rumenila, neko dešavanja, a da bude u duhu luka koje pokušavamo da postignemo. Preterujem i sa korektorom, tako da ću naneti ovaj pastelov korektor. On se najbolje se ispostavilo da se nanosi sa sunđerom. Sa četkicom nije mi tako dobra pokrivna moć kao sa sunđerom.